O, vrati šta? Dobro, pa nisu čuli. Čujemo, brat. Ano. Live je tu, tako da ono. Nemojte da... Matića, idemo na top. Jedi na pot. Matića, baci se top. Ajde igra. Baci se, Matića. Alo, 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 baci. Alo, čitao je ping. Neko se čuje duplo, alo, neko se čuje duplo. Neko. Ti, Stefane, se čuješ duplo. Činiti. Ne, vrat. Avo, koliko lago. Baš. Ajde, brat. A, vrat. Jok, brat. Jedan dvesta maso, brat. Biće sutra bolji internet. Evo ga. Čeči. Koliko imaš sad? Prosto na snim 500. Koliko imaš? Ja, isto koji ti, brat. Isto koji ti. Interneta mi je manji FPS. Koji igra je? Steva, ko će drugi? Ja sam test, bo dobro to meč budi. Polako, ti to skripo, ja ću da ih polkujem. Pa mi se pravimo. A tu si brže kripove. I... Koji build ideš na trend? A? Pa ne, nego da li ide AP zato što je escalo je AP, pa zato. Kakav retard što je napisao da. Inače, ja sam slučajno bacio Q i pogodio sam nekoga. Dobro. Samo uzime. Obrate. Kako vi mene čujete duplo, meni nije jasno. Nikom nije jasno, Stefano. Evo ga, Steva. Nije. Jest, sigurno. Ne, nije bilo. Pa bio je, brad. Znamo. Ja ću... Pa zato što ga imamo. Pa ja sam i ustao sam da... Heal. Healaj me. Healaj me, bro. Baci heal. Te bro, što? Što? O, ja sam mrt. Ne, ubit ćete lik. Pobeži. Dobro, ovo će me evo juriti. Help im. Pas, ubik. Pas, ubik. Vidi, 1.90 FPS-a. Pazi. Paži. O, udali sam u sredinu. Zato sam ti rekao, pazi. Kako su ljudi glupi, brate? Ja moram da uzmem Viktor i trem emisije i prelazim na 180 level. Aj, dođi, alo. No, dođi, kurac, šta si usro? Pa, alo, help, kurac. A, brate, ono, da ne mogu 2 na 1. Ne deri se toliko. Samo ne deri.
nisu pravi da imaš. Ovdje ja da se nekoga ne mogu da kupim šim. Nemoj čekaj. Ne, nemaš ulti, brad. Nego da ga ja poukujem. Pokaj, brad, ti pokaj. Jo, brad. Kurac, šta je ova Jana? Ne znam, Boris. Meni je opet. What the fuck, gledaj kako je meni ubagovano ovo double. Ne, pa beži. Ne čuješ duplo, Stefane. To je to, sjeban. Nije, bomba. Mikrofon, Jack. Aj, to cika. Ja bežim, pobegao sam. Au, kurac. Kak si ti peder? Pa ja sam umro. A ja sam umro, majno. Kak si ti idiot. Aj, skoči, požuri. Au. Ja sam mrtv. Pa zašto on ima 6 i mi nemamo? A ku, brate, ovo. Pa znam. Naravno. Gle, imam 2-4, brate. Ne, brate, dođi. Odali, bre, svaki noka. Ajde dođi mać, imam ja ulti. Imam ulti. Pa imam ja. Koji peder jada. Pa si peši. Pogledaj pamet. To nije moguće. Burstovac. A ulti ne postoji. Pa da, burstovac. Aj požuri, imaš ulti i dalje. Znaš da imaš 60 HP, imam 2-5. Imam jebeno 2-5. Kako ovako. Kako si ti cik? Imam 2-5 ili se me troluješ? Nisi bolj. Ovo stani. Ne. To ti je Kazix negdje sam da znaš. Pobacio sam svoje E da ga vidim. Čekaj. Samo je ovdje. Ne. Što se toliko vrči? Pa gledaj, ti si mi uzao svaki kill. Imam 5 asistova i 5 smrti. Pa ja ću kada dobijem item. Nemoj, brate, vrati se, ono, deći. Pa vrati se i oni su došli. Znači njega. Ja multi. Dobro, sam pogledam. Ne.
imaš. Kupi Infinity. 1-3-6. Molim bre. Molim bre. Ja ne mogu sam, razumeš? Alo, dođi, Matić, požur. A bura zubit će me, lik. Ko? O, brate, šta? A bura, sad ćemo mi da izgubimo. Kolo, opo ili ti radiš dragon? A nije bitnije. A brate, ajde dođi, molim te, ti radiš dragon, a oni roše kolo, kako je to vr... Doš. U smrti, kurazim. Ajde, tu ci ga, molim te. Odvali ga od batina. Što su oni tebe odvalili, kurazim? Što mogu... What? E700 damage, brate. Ajte mi 50. Ajte mi radi 50, brate, zašto? Ja sam Ziggs, di sam Ash. Ja sam Ash. Odi nam turret, brate. Ja nemam dovoljno item. I Victor je samo mnogo jak. A gledaj, on je dva levela već. Ček sam da istekne ovaj pišljivi ult. Zašto imam najviše farm u gameu, brate? Ostani, molim te, Matiću. Druže, ja sam mrt. Dolazi na mi, alo, dolazi na mi. Pazi. Jo, bro. Jevo. Baci ko, baci ko. Viktor me... Ti za 9 sekundi. Alo. Ajde, to cik. Pusti kill, molim te. O, Viktor mi sa E uradio 1088 damage-a. Sa E, alo. Viktor s jednom radi... O, Viktor mi uradio 1000 damage-a sa E. Bože, znaš, meni jebu supportovi, ali realno. Urazi, me je ovo. Zašto se ovoliko prefidali Nami, molim vas? Nami je 13 i ja sam 10. Šta ste vi uradili to, ili kuši, molim vas. Nismo mi, nego, nismo mi, što, ja sam, brate, ja sam na Janu i na Fanu. Solo lane, ja neću. Man, top je. O, ja hoću da se bijem. Ali on. E, pogađam ga, opušta. Buraz, onako je da siguran kill. Jo, vidio. Pa ne moraš baš svaki put, ali on. Pazit. Ima i kolou da ga gađam ulti. Beži bro. Sabo mi je sve debil lupavi vrati. Mene će da ubije Ash.
HS. Što je na na na, ili to samo ja čujem? Pa kao neki ženski glas. Ja ne znam kako je. Što sam radio, brisao sam. Evo ultimate, brać. O, brate, nisu. Prožori. Nema je, brat, možda kupi Guardian, ali ja. Oti ulti, gađam nekog. Buraz, pa ne mogu svaki baš da pogodim. Viktor ulti. Viktor ulti je previše jak. Mene Viktor ulti baš ubija onako od batina u glavu. Ulti? Da, Viktor, onako krug neki, brate, leti ka tebi. A brate, daj. Da budete još nešto, brate. Molim vas. A buraz. A mumu ku, brate, a mumu ku. Te bro, sve mi je zabao, čovjek. Fiti, ne mogu nisi to bijem, brate. Osam asistov, neću se igram, uzeli sam 10 poena, neću da se igram, doviđenja. Ajde Drake, bacam se ja. Kako vi ne čujete to? Čujete, dobro, dok ne čujem. Ovako, on je ženski glas. Bacam se, braćo. Brate, obrisan, Kha'Zix. Pa zato ti kažem. Čiji? Viktor. Au, on još nema, a ne ima, perfekt. Ajde, snajpao sam je, brać. Pazi, tornado. Ovo je mumu, buraz. Bez itema ili? Bez Furya. Matić. Bez? To. Au, brate. Gde je prošao ulti? Buraz. Neću se ovako desiti. Pomozite, braću, molim vas. A buraz, dok ti dođeš ono. Nisam. Ne ubiješ sve, ku, piši, baći ku. Brate, meni ja mogu pokroz sve killove, znaš? A jebik. Jesi vidio gdje to bilo? Ja sam bio ovdje, on išao ovdje. A buraz, nemaš. Nami W 800 damage. Znam, bukvalno ti baci 2 W, umrtav si. Ovi debili, jav, kako. Al dobijemo što je najjače. Jete. Šta piše ovaj mumu es, brate, ja ću ga mutujem. Alo, oni možda rade romb. Aj neko, evi sam stojiti ispred mene i čuvajte me, molim vas. Imamo mumu, zato ne mene. Ovo je mi glup. Evo mumu. Evo bacio sam ulti. Bacio sam ulti, nije assist nisam dobio, kakva pišljiva igrica. 300 damage. Kakav sam sniper, brate. Meni kažeš. Da. Spasite me, molim vas. O, buraz, vaj. Vaj mi, bro. A buraz, mene Kha'Zix fokusuje, ja neću ti igra. Kha'Zix. Da, brate, Kha'Zix mi je fokus. Pa bježi ti, jel će bolest? E, 1200, Q630. Ajte mi 110. Kha'Zix sa 1200, W700. Znaš, ti imaš red, pa bježi solo. Sam krba, pali pester, sad za kurbla. Života moja kugla. Ajde, imam odmah.
Ne, ala, opa. Ovo ga je pogodilo, kao buraz. Ima ti, bravo, bre, mrtav si, Stefane. Ali Matija, pomreći. A što si idiota, što si zabotjel, buraz? Nema. Sad sam ja zagljeno ili si ti zabotjel? Ne može da ti pomogne, alo. Ne može da ti pomogne, čovjek. Moja, znaš ti uzu kill, to me zanima. Ali što se vi oni fokusuju mene, molim vas. Čuješ se toga. Jak sam ja da čujem dobla. Ulti 1500, E 800. Jel sam ja čujem duplo? Pogledaj ovo, 700 damage sa E sam mi uradio, brate. Uraz, ona mi uradi 1000 W. Pa molim vas, nek samo neko stoji iza mene. Vidi ga ovaj Amumu te, brate. Stižemo ulti. Kako sam ga snajpio? Broken moje je, brate, moje E je toliko broken. Evo dolazi, brate. Da, ovo, brate. Ovo, ovo tu. Možda mogu da uradim 700 damage sa 3 komada, fuck. A buraz, neću više. Miška, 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 bravo. Beži, beži od toga kruga, jesi dobro, se bolestan. A ovo je samo izašao, brate, nije ništa rekao, brate, to me nervira. Kako ne dobije ban, on izaće skoro svaki put, znate. Ali neću. A mene, ja stvarno retko izlazim, ali kad izađem, ono baš moram da idem. Pogledajte mu moj, pogledajte mu moj. Mene i polomi mi noge. Tu ti je Shyvana negdje. Moje E, mnogo, brate, mnogo. Kome, kome? Dobro ide ribu, buraz, ono trne mi ja. Hvala na redu. Mutav, baš se mora da go. Pa ima multi na 20 sekundi. Ok. Aha. Trebamo na Momu, a Momu je mrtav. Ja snajpujem Viktor, ali misujem ga. Molo. Pored Matić. Matić, stani, brate. 800 damage-a sa onim pored. A, ne do Bog da sam budi. Matić, ubekuj se. Ovo mi je nekazik, brate. E, aha, pa da, to je tako. Kuhiljav damage, nice. Ja ne znam koji item da kupim da bi preživio kaziks. Ti možda baciš cijelove, brate, znaš. Alo, koji item da kupim, brate, da me kaziks ne one shotuje? Kupi Guardian, brate, Guardian je. Gotenk, bro, please. Ali bukvalno, ako ne ide tanka, mi gubimo, brate. Aj, krtem, brate. Evo ga, Boraz, nisam stigao. Ma, opušti. Da. Okej. Okay. Rotiram. Ja ću play mode. Ulti moj, brate, mnogo damage. Fuck. A, na mi. Pogodio bura, znaš šta bi... Ja sam mislio da je... A, okej, ove, ovo. Ajde, Matić. A, brate. On nije pogodio. On nije pogodio. Molim te, a...
momo. A vidi ovaj neki. Bože, se će biti. Ali ja neću ti igram, brate, on. Tek nije se. A s ultim djeluje mnogo damage-a, brate, mnogo damage-a, ali džabe je kad ima idioti. Bukvalno... Da, i brate, da je Steva išao na tank, bilo bi super. Ne možemo, kikujemo Stevu, brate, ne zanima me ništa. Reportam Viktora za griefing. A?